Dobrodošli u novi vlog. 3 sata i napolju se već smrklo. Mi idemo malo do Beograda, pa ću nositi kameru da vam pokažem što sam obukla. Na brzinu sam obrisala ogledalo da me ne bude sramota. Napolju je minus, tako da bitno da mi je samo toplo. Ovu jaknu sam kupila u New Yorkeru prošle godine, bila je baš na nekom dobrom popustu. Kape šal su iz New Yorkera. Džemper, mislim da je iz C&A. Farmerke imam i ove čizmice ću nositi zato što su tople, napolju je stvarno hladno i ne interesuje me moda kad je hladno. Bitno da je toplo. Ovaj ruž mi se inače ne slaže uopšte, ali me mrzi da ga skidam. Snimala sam video koji ćete verovatno sutra gledati, zato sam ovako malo jače našminkana. Idemo! Kako je lepa spavaća. Obožavam ove showroomove. Gotovo. A kad dođem kući pokazat ću vam šta sam kupila. Ništa posebno. Onako. Idemo, a? Da. A u Pančevu magluština. Znači baš je jeziv. Kako mnogo lepa, čista i prozirna vlada od ovog našeg Tamiša. Vidite moje zimske čarapice. Nego da vam pokažem što sam kupila. Znači nisam nešto sad preterani fan ovog rozog zlata, rose golda. Ali mi se ova posuda mnogo svidela. Pogotovo mi se svidela zato što je bila na popustu. Znači sa 550 dinara snižena je na 300. I baš je fina, onako za nakit, za sitnice, možda da ključeve ću tu možda da držim. Baš je lepa. Ne znam koliko mi se ovaj roze zlato uklapa, ali mi se svidjelo ovo. Kupila sam je ram koji je rose gold. Sad ću vam pokažem zašto mi treba ovaj ram. Znači, pošto smo pomerili televizor, sada ovdje imamo jednu rupčagu, to jest 3 rupe od nosača za televizor. I tada, tako ću da zatvorim. Naravno, neće stajati samo ovaj jedan ram na celom zidu, napravit ću kao galeriju neku. Ali eto, ne mora da se gletuje i tako to, nego ću samo da okačim ovo. Kupila sam još i sveću, oni imaju jedno veliko ostrvo su napravili sa mnogo sveća. Ima različitih mirisa, bila je breskva, vanila i vanila je mirisala identično kao puding od vanile. Bio je neki zimski miris, dal na grožđe, tako nešto je, ali nisam imala pojma koje da uzmem i na kraju uzmem jagodu. I sad ću da upalim pa ću da vam javim. Ja sam ušla u spavaću sobu i sad moj mačak mjauči ispred vrata. Pita se šta ja to radim bez njega. Sad ću baš da upalim ovu sveću pa ću vam javiti da li miriše prostorije od nje ili ne. Ovo me najviše raduje. Ovo je šolja za fondu. Pratim na Instagramu Branu sa bloga Brana's Divine World i na svom Insta storiju ona je bila u Mezeti i baš je pokazala i ovu šolju za fondu i mnogo me zainteresovala. Koštala je 600 dinara. Ovdje se ubaci svećica, ovdje stavite čokoladu koja će da se topi i dobiju se i ove dve baš fine viljuške za voće, koje su fino oštre, lepo su probušile ovaj celofan. Ovo je plastično, očekivala sam da je drveno, ne znam zašto, ali dobro. Znači, bocnete voće i umočite u ovu čokoladu gore istopljenu i onda se tako lepo zasladite i gostite. To je to. Ovaj vlog, inače, danas samo snimam, ovog dana, danas kada vi ovo gledate. Nadam se da neće biti razočaravajući jer sam baš nešto u škripcu sa vremenom. Nagomilali su mi se neki poslovi i nisam stigla da nagomilam videe koji će mi stajati u rezervi. Nažalost, i zbog toga video ne ide, nije bio popodne, ni juče nije bio popodne, obično između 3 i 4 sam ispacivala videe, a juče je bilo u 9 sati, možda i to sam jedva stigla pre joge da nakačim video. To je to, javljam vam posle za sveću.
Nije loša sveća, nije preterano intenzivnog mirisa, ali okej. Ovo ćemo sada demonstriramo. Bacit ću svećicu. I nemam čistu crnu čokoladu, nego mi je ostala neka sa mentom, da će to biti okej. Inače, gledamo Ratove zvezda, Buđenje sile, ko ima SBB kablovsku može da aktivira besplatno na mesec dana, to kao neki promotivni period. Sad su baš pred praznike omogućili, možete da aktivirate te kao HBO paket i na HBO 2 su bili Ratovi zvezda, Buđenje sile, ako nisam rekla. Mi imamo i funkciju vraćanja, tako da smo vratili i sad gledamo i sviđa nam se za sad. Da vidimo kako napreduje. Aha, počelo je da se topi. Lepo se rastopilo, samo što ova čokolada nije baš najpogodnija za ovo otopljavanje. Ne. Nije dobra čokolada, ali ova šolja radi. Tako da ovo vam je lep predlog ako ne znate šta biste nekom za Novu godinu. Mislim da je ovo sasvim solidan poklon i vrlo simpatičan. Nije loše. Ja se sad bacam na brzinsko editovanje videa, izbacujem video i mi se vidimo sutra. Pozdrav!